Srećni sam, smislio novo ime sebi, jer ovo što imam ne sviđa se tebi. Ja, pa prepoznaj ti stih, Daneš, jesi to ti? Ja jesam, ali ja bi zaljubav, Daneš, više nisam. Pa što lažeš sad, da ne razumim za publiku?
je na moje uspehe, na moje nagrade, na moj tekst! Tekst? Tekst? I ti to zoveš tekstom? Da. Ti? To zoveš tekstom? Da. Jesam ti lepo rekao da uzmeš normalan tekst, uzela si tamo su isti monolog i Šekspira i Getea i Dantea i sebe i sve ukupno isti kosti. Pa šta, umetnička sloboda? Umetnička sloboda, da. Evo ti umetničke slobode, evo ti. Ima vani, hajde, daj malo
Sve sutra.